Znači, statistički gledano, 15 do 20% pacijenata ima problem sa umljacima. Problem sa umljacima predstavlja to što oni ne izrastaju iz nekog razloga. Znači, ne izrastaju zato što im je sprečen put, ne izrastaju zato što su loše pozicionirani tako da imaju loš pravac nicanja ili ne izrastaju zato što im je nešto, na primjer meko tkivo ili bilo šta, sprečava to. E sad, znači, u celoj toj priči je, hajde da kažem, najbitnija stvar šta i kako raditi da ne dođe do problema. Znači, u nekom našoj kliničkoj praksi se pokazalo da je preventivni pregled, znači pregled kod ortodonta u nekom uzrastu od 10, 12, 15 godina, znači u tom periodu, siguran način da ne dođete u taj problem. Znači, nedostatak prostora je nešto što sa čime se najčešće susrećemo. Zašto? Zato što zbog promjena sistema hranjenja, prelaska na ove mekše hrane itd. jako često se dešava da vilica nema dovoljan taj anteroposteriorni rast, znači ono napred-nazad, jednostavno i onda posebno donji umljaci ostaju zaglavljeni između zadnjeg, znači molara sedmice i ramusa vilice, je li tako? Tu ostaju zaglavljeni i nemaju dovoljno prostora. Ortodont je u mogućnosti da pospeši taj razvoj i da dovede do stvaranja dovoljnog prostora za njegovo nicanje. Normalno, to sve je u onim situacijama kada ima pravilan položaj klica, znači kada je pravilno usmeren. U slučajima kada nije pravilno usmeren, u istom tom periodu se konstatuje da postoji verovatnoća, to se prati i onda se, kada se vidi da takav zub neće imati uslova, sprečava da napravi neke druge probleme, na primjer da pravite skobu u ostalim, znači među ostalim zubima ili da u onim ekstremnim slučajevima pojede koren tog zuba ispred ili da dođe do bilo kakvih drugih problema, znači onda se on preventivno vadi i takve intervencije su po prirodi, da kažem, rutinska stvar gde apsolutno ne mora da bude nikakvih velikih problema, znači u ogromnoj većini slučajeva nema problema, znači ni u toku intervencije ni posle intervencije. Problemi nastaju onda kada se to ne dijagnostikuje na vreme, kada se dođe do situacije da je pacijent oticao jednom, drugi put, treći put, peti put ili kada pod takvim uslovima mora prvo da se sređuje infekcija ili da se sređuje trizmus, ne daj Bože, znači grč mišića, da sve to da se sredi pa tek onda se vadi i onda to postaje jedna trauma, a pored toga to tkivo okolo je svo pod upalom i onda to eventualno zna da bude malo komplikovano kao intervencija i malo komplikovano kao postoperativni period.